tamo da ne može da prođe. Znači, kompletan taj nivo ovo je bilo. Sve mašine. Ovde svi. Katastrofno. Ovako bilo u tome, pa se vratila posle dola. Evo, ovo staklo isto on razbio, te vode izlazila tamo. Evo, reci nam kako je sada trenutno stanje, vi sigurno sada čistite. Pa sad čistimo, od kako je stala kiša, čistimo cijelo vreme, ima nas baš puno tu. Čistit ćemo cijelu noć, pa ne znam da li ćemo moći da završimo sve to kompletno. Znači, objasnite nam šta je vama, voda je ušla u čitavu... Voda je kompletno odozgo sa ulice ušla u kamenjaru, poplavila je komplet te mašine, motore, ima baš puno štete. Ovamo s ove strane isto, kompletan taj otporni zid, sve je to odnela komplet. Nosilo, ceo dan smo tu. A u kakvom stanju su mašine stale? Mašine baš u lošem stanju, evo čistimo mulj, vidjeli ste sami tamo. Ne znamo sad, treba da se skidaju kompletni ti motori i sve to da ide na čišćenje, na vinklovanje, na sve je to poplavljeno, kompletno unutra. Koliko još domaćinstava je u sličnoj situaciji? Baš pun. Ovde u... Gore i iznad nas, i ispod, dole, baš pun. Pa, ja sam primetio da voda ne ilazi od ozgo. I vidim da polako ide, ali toliko je brzo udarila, izašla iz korita od ozgo i pravo je udarila na nas. Eda, ja sam tu na balkonac mi je udarila ova voda i onda je balkonac popustio. Puko je balkonac i onda je ušla voda skroz u kuću. I onda sam morao, što je naglo voda, probao sam ova vrata da otvorim da bi voda izašla iz kuće. Nisam mogao, onda sam morao da razbijem staklo voda, da bi što veći nivo u kući bio. Koliko je bio nivo vode? Pa jedno metar je bilo vode ovako, u visini od metra. I sreće što dugo nije trajalo, nego je bujica brzo je taj napad. Prošao i to je to. A gde ćete vi i vaša porodica večera da spavate? Pa gore ću nas prat na pod krovlje tu. Ono nije gore, ovo mesto. Kakva je situacija kod vaših komšija? Pa skoro je svugde od ozgo, od Trnave se krene, skoro je svugde slično ovo kao. Ali negde je promašila pa nije ušla u kuću kao kod mene, nego je samo okolo i ovako je odnela i gore to. Što je meni taj balkonac nije izdržao, udario je jak nalet i onda je to ušlo u kuću i poplavilo.